koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se njom. E, Momo Kaporče i glas slušate u špici emisije Balkanskom ulicom. Uni kaže, kad sam je video, sat mi je stao. Ja verujem da će vama danas stati sat kada vidite i čujete Snežanu Đurišić. Snežana, zdravo. Dobar dan, kakva najava, hvala. Hvala. Meni sat uvek stane kad čujem tvoju pesmu. O, hvala lepo. Ova Balkanska danas je izborni dan, a kočija voze na relaciji Kraljevo-Beograd, jel tako? Da. Kraljevo-Beograd? Lepo sam izabrala. Malo pre smo pričali Beogradskog proleća 1971. Čini mi se možda jedino festivalsko veče gde sve pesme koje su izvedene postale su ne hitovi, već su ostale pesme za sva vremena koje traju već koliko, 40 godina. I ti si imala 11 godina i pojavila si se na sceni. Tada je, te godine je Beogradsko proleće je bio festival koji je specifično bio rađen. Pevala se jedna pesma u dve verzije. Aha. Tako da je bilo 20 učesnika, 10 pesama. Grupa One i Oni su imali, su bili verzija pesme Imala je baka stotinu momaka. Dobro. A ja druga verzija. Branko Karakaš je bio kompozitor i aranžer. Jesi sećaš toga plavuza? Kako ne? Da, kako ne. Pa dobro, tada je bila atrakcija vidjeti devojčicu da peva. Jesi imala sve onako haljenicu? Pa sve nešto, karnerčići, cvetići, ruži i ostalo. To mama. Ikebana, što kaže ova moja. Da se mama bavila time? Da, majka moja, naravno. A su bili u sali mama i tata? Pa normalno. Jesu. Normalno, gde ka. Tata uvek, a mama često, ali ne uvek. Aha, znači tata je bio baš podrška. Jeste, to je moj pokojni otac je, neko je laka zemlja, ali on je zaista ovako. Ja sam imala podršku porodice u svemu što sam želela da radim. Baš u svemu? Baš u svemu. I što ne valja ili si ti samo radila ono što valja? Hvala Bogu, želela što ne valja. E, to te pitam. To je neka sreća od Boga. Nisam želela što ne valja, ako je nešto što se njima ne sviđa, naravno ja uradim, pa posle dobijem batine. Aha, bilo toga. Pa normalno, je tamo tvrdoglav, ja kad zacrtam i onda posle bude kažnjena ili ako je to ponovljena greška, podobim batin i tako. A za ovih nekoliko decenija, kad sve sebereš i oduzmeš odluke kad si donosila, si većinom donosila one koje valjaju ili je bilo one i nisi pametno prelomila? Pa znaš kako, Vesna, ja sam tip čoveka koji se retko kaje. Nego sve shvatim u onom smislu to tako treba, jer je trebalo da naučim to, to i to. Tako da sam negde izvlačila nekakve, ajde da kažem, pouke iz svega što sam odlučivala, pa čak i onda kad pogrešim. I praštaš i sebi i drugima. Ne zaboravljam, ali prašta. Neki novinari imaju velike pare, neki imaju funkcije. Ja bar imam sreću, zahvaljujući ovoj emisiji, da mi Snežana Đurišić, recimo, neko veče preko telefona kad smo birale pesmu Peva kiša. I to jeste. To nema para da se plati. Je može to da se plati? Ne može. Pa to se i ne naplaćuje. Ne može. Danas izborni dan. Srbija ili glase ili sedi, čeka rezultate, a mi ćemo ipak o ljubavi. U treću mislim na tebe, moju sreću. Nikad izvini rekla ti nisam, a ti ne dužan koliko puta rekao si kriv sam. Ubi me savest, ljubav što si dao, što si prećutao, a sve si znao. Ubi me svako čekanje tvoje i ovo ludo, ludo srce moje. Nikome voleo nije kao što si ti i niko nikad neće znao. Svom
sve. Sad vidim te srećno kraj nje. Kad si čula, jesi zaplakala? Kako ne? Jesam. Jesam. A možeš da pevaš, a da ti ne prođe hiljadu jedna slika kroz glavu? Ne. Kad su ove pesme u pitanju, ne. Kako su mi se dogodile te neke ružne stvari, poprilično se otvorila ta kamera, je proradila. Mm. Tako da, jel ranije to mene nije, znaš, kad je neko zadovoljan, srećan, osporan. Šta sad, nešto tugujem, ne tugujem, Bogu hvala. E, posle. A je to ljudski ili ženski, nekako kad smo srećni i kad nam je sve na mestu i kao podrazumevamo prosto da nam je dobro, a tek onda kad ostanemo bez toga shvatimo koliko je to u stvari bilo dobro i veliko i lepo. Znaš kako to je, ja ne mogu reći da ja nisam znala. Naravno, puno puta sam konstatovala i ja, Bože, hvala ti, baš onako. Potpuno sam bila ispunjena. E onda, kad se to promeni, onda u stvari, onda težinu tog lepog shvatiš. Mm. Obično u karijerama ima kao pa dok sam se probio, pa dok sam postao priznat, pa dok sam prevaziš ono i ono. U tvojoj karijeri sve izgleda onako glatko. Je li tako stvarno bilo? Ili je bilo i perioda kad je trebalo? Bilo je, naravno. Bilo je perioda kad je i toga bilo. Bilo je perioda kad si nepravedno bio i ćušnut negde u neki ćošak i tako dalje. Ali sve je to život, sve je to za mene bio jedan razlog više da se dalje borim. Uh-huh. Tako su me roditelji usmeravali. Nemoj nikada kukati što drugi ima, nego što ti nemaš. Kad je bilo najlepše? Kad je bilo najlepše? Meni je bilo najlepše u trenutku kad sam se udala, kad sam decu stvarala, tad je karijera krenula onako malo brže na gore. Na gore, mislim, u pozitivnom. I to je neki period kad je meni u stvari bilo najlepše i najbolje. A čekaj, neko večer sam gledala pa ima ona čuvena scena ili iz Kamionđija, kada Paja Vujsić, ti peva Paja Vujsić, nešto pije, vadi, naučan, tako dalje. Sećaš tog snimanja? To je taj period. Kako ne. U Košutnjaku je gore, to onoj livadi ispred zgrade RTS-a. To je bio RTB. Tu je neki šator bio improvizovano, napravljeno nešto, da zaliči na taj neki šabački vašar. I tu smo to radili. Jesi imala da sve da snimaš neku kultnu seriju, da si tu sa nekim ljudima koji će jednog dana biti legend ili normalno to? To su tada već bili veliki ljudi, žive legende, Čkalja, Pavle Vujišić i ekipa. Bilo je 10 pevača, Voki Kostić je pisao songove na tekst koji je korišćen iz Vukovih zapisa. Aha. Kako biš ona... Kaluđer je bila. Kaluđer, jeste. I danas onako vrlo... Ili danas neko naruči? Vrlo omiljena pesma kod mladih ljudi. Poslao
A kad vidite neke snimke na YouTube-u ili kad mi na RTS-u pustimo, šta gledaš? Jel imaš onu setu? Ja to imam kad vidim neke emisije pre 10-20 godine. Sad kad si rekla RTS, ja često natrčim na, ja mislim da to drugi program ima, Trezor. I onda kad vidim festivale, nedavno sam gledala Biseru ili Talentu, ja uživala sam. Ja se tu zadržim i odgledam to. A sebe kad vidiš? Zato što je to, pa naravno, da to gledam, ali nekako je sve bilo baš, baš profi. Profi. Niš, bez greške. Sad se greške praštaju. Pa ne, ali sad kao živo, živo je, pa sve je dozvoljeno. A recimo, daješ sebi za pravo, pretpostavljam ne u javnosti, bar nikad se to nije desilo, ti deluješ tako uvek zrelo i stabilno i da znaš što radiš, znaš kako pevaš, vrlo si otmena. Jesi dala sebi ikad za pravo da pokažeš da si možda slaba, da si povređena, da si tužna? Ne. Pa kad god jesam, to se vidi, ja to ne mogu sakriti. To se tebi čini da se vidi? Ja mislim da se to sve vidi, oči sve govore. Ti čini ti se. Ove moje lepe. To je lepe oči, uvek deluju kao znam što pričam, znam što pevam, osjećam se dobro i to je to. Pa nije to baš, to nije nešto čime bi čovjek trebalo da se pohvali. Mislim da, ja sigurno, ma kako, pričaš bez veze, sad sam počela da prepucavam po glavi šta je. Meni se dogodilo i da se rasprpa i kod tebe u emisiji. Ajde, bogati. Nemoj tako. Suze me pođu i tako dalje. Nisam ja Nisi od kamena? Nisam. Naprotiv, to je samo štit. To uvek tako bude. Da, to je štit. Unutra je jedna cmizdra. Cmizdra? Jedno pitanje, ne zato što želim da zadarim u vašu intimu, već možda vašim odgovorom možete pomoći mnogim ženama i muškarcima koji su u ovom trenutku sami, evo nedelje, nedeljni ručak, sami ručaju, uveče će sami leći u krevet. Posle smrti muža, šta je bilo najteže? Pa upravo to. To. Ako nastaviš, ja ću počnem plačem, zato bolje da promeniš temu. Evo vidiš. To je... Najteža stvar je to neko, pogotovo prvo vreme, navići se da kad uđeš u tu kuću, te niko tu ne sačeka. Ja se još uvek nisam navikla, evo, još niste. Godinu i po dana, 6. aprila se sve to dogodilo, nisam se navikla. Ni na jutro, ni na večer. Zvala sam neke svoje prijatelje, prijateljice u stvari, da pitam za savjet koji su isto tako u tom nekom, u toj situaciji. I uvek sam dobijala odgovor vera i vreme. Ja sam neko ko odlazi kod psihologa i ko se konsultuje i traži pomoć uvek kad ne može sam nešto da reši. Tako sam i za ovo pitala, molim vas. U mojoj prirodi je, odnosno moja osobina je da sam celog svog života, što naumim, to uradim. Svaku stvar sam rešavala onako. I nikako nije bilo nešto, to ne može, ma mora da može, kako ne može. I sad sam došla u situaciju da moram da prihvatim nemoć. I dokle god to ne prihvatim, teže ću prolaziti kroz ovo vreme od mnogih kojima se to dogodilo, a ne prolaze ovako teško. Ja sam u jednom momentu pitala, pa dobro, ne mogu reći sad, ajde, šta? Izgubila sam oslonac. Ali opet, da li je moguće da ja toliko patim? Šta se to u stvari dešava? Međutim, to su sad suočavanja, to su lekcije. Da li znadeš sunce mi? Yeah.
Kako je lepa pesma. A čekaj, ovo sad kao koga ne bi zavoleo sa tim očima plavim. Šta je tebi uvek bilo bitno ili kad si bila mlada ili šta ti je sad bitno? Da tako, kakve očima, kako šta da... Reci mi. Lepe. Lepe! Da budu lepe. Da budu iskrene. Od kolega, s kim si najviše volala da pevaš kad ste na nastupima, kad ste na onim... Da, ja uvek volim da pevam sa dobrim pevačima. A čekaj, ta ste, ja verujem, prebrojavali ploče, pa ovaj prodao toliko, ovaj je... Jeste, ali znaš jeste. Kako, tad je bilo jako sramotno pokazati ljubomoru ili, ne daj Bože, jeste. Neku zlobu ili pakost ili nekom nešto nažal uraditi. Aha, to je bilo sramotno. Sramotno i to kogod je i bio takav, on je to znao da ne valja, pa se nekako i trudio da se to što manje vidi. Odnosno, a danas to nije sramota, već dobar marketinški potez. A danas ti lepo kažu šta je. Tako kažu. Šta hoćeš? Šta je? Jaje. Dobro. Kada danas dođeš u Kraljevo, ja se setiš ulica detinjstva. Jao, kako ne, obavezno, odem kod Muse u poslastičarnicu, ubiću se. Ček, gde je Muse? U centru, pa jedi, tu su me vodili kao dete, to je Pelivan. Tu imaš i jogurt i kifle, sve onako domaće, pa imaš tih slatkiša, baklave, čuda, šampite, krebe. Užas. I kad god odem, ma nema šanse da to omašem. Svratiš? Da. I tu si dolazila kao devojčica? Da, kao dete i tu je taj dom društvenih organizacija gde se ja prvi put pevala. I to je to. To je onako, to je nešto posebno. I Korza? Da. Jesi na tom Korzu prvi put poljubila ili u Beogradu? Gde se prvi put poljubila, Đurišić? U Beogradu. U Beogradu, dobro. Gde? Na Novobeogradskoj strani ili ovde, bliže Dovčeva? Na Novobeogradskoj. Na Novobeogradskoj. Tamo smo živjeli, da. Dobro, dobro. Jel ti neprijatno kad ja ovako lupetam? U stvari, lažem, bre, na Voždovcu. Na Voždovcu? Na Voždovcu, da. Kad smo došli u Beograd, živjeli smo dok tata nije dobio stan u Kumodraškoj ulici. Ja sam išla u školu u Veselin Masleša i tu je bio jedan dečko u koga sam se tako zatreskala. Voždovčanin. Da. Je li imao plave oči? Nije imao crne oči. Crne? Dobro, dobro. I pratio te Kumodraškom? Kako? Pratio te Kumodraškom? Da, pa dobro, on je bio kao neki frajer. Bio je zgodan i lep dečko. Pa i ti si bila mnogo zgodan. Jesam. Ali sve su devojčice trčale za njim i tako. I onda se on malo tako pravio važan. A ja sam bila kontraš. Dobro. Ja takve sam pljuvala. I onda sam valjda zato bila interesantnija. I čekala da oni malo pojura. Bila sam muškobanjasta jako. Ti? Trenirala sam judo i tako. Ko neće kako ja hoću, ja ga prebijem i tako. Bila sam grozna. Grozna? A kad si postala dobra? Kad sam prestala da bijem ljude. Vidi kako se krivo ovi moji. Kad si dobila decu, si tad postala dobra? Ne, ne, ne. Ne, to pa prođe taj pubertet, prođe to i to shvatiš neke stvari. Odrasteš, ali jesam bila džambas. Volela sam da se potučem i tako. Ko lepše kaže mama, sin ili čerka? Ko nežnije kaže? Oboje oni to, kad im nešto treba, tad je mama najlepša. Dobro, hoćemo kiše one. Se slažeš sa Franijeviću? Slažem se. Thank you.
tuga i ja, vrati li te na put daleki, samo kiša, kiša, tuga i ja. I niko video nije kako sam plakala tada, svi su mislili srećo da samo kiša pada. I niko video nije kako sam plakala tada, svi su mislili srećo da samo kiša pada, da samo ovo Paja Vujišić da je tu, on bi caknuo čašu, je li tako? Još jedna strofa. Prešla moj prag, tako je uvek u životu, kad odlazi neko mnogo drag. Tako je uvek u životu, kad odlazi neko mnogo drag. I niko video nije kako sam samo kiša pada. A tačno da harmonikaši nemaju srca? Nije. Nije tačno? To nije istina. Dobro pita. To je vas neko pogrešno informisa. A nije pala u ruke harmonikaša. Šalim se, šalim. Meni je muž bio harmonikaš, tako da... Oni imaju najveće srce. Muzičari svi i pevači imaju posebno srce. Ja bih sada otišla u Ameriku, kao što si u jednom momentu otišla i nije te bilo dugo? Pa, mi smo otišli zbog dece tamo. Nije razlog postojao ni jedan drugi. Odnosno, nije postojao drugi razlog. Ali ispostavilo se da smo malo to prerano uradili. Jer ta deca nisu to htela. Da bi danas, eto, ćerka živela tamo. Ona je ipak... odlučila da ode tamo da taj drugi fakultet završi i udala se tamo. U Americi? Je li Amerikanac? Nije, nije. Naš. Nije naš, da. Crnogorac. Dobro, pa to je lepi izbor za svaku devojku, udati se za Crnogorca. Pa, dobro. Najbolji je izbor udati se za čoveka koga voliš. Jeste. A još ako je on dobar čovjek, onda je to... Jeste. Žena ne bira ni državu, ni zanimanje, bira čovek. Tako je. I to je jedini pravi izbor. Za razliku od muškaraca. Šta oni biraju? To samo oni znaju. Krenimo na pesmu. Važi, važi. Šta sad pevamo, lepi moj? Ajmo, lepi moj. Ajde. Ti si moja dobra strana, moja duga posle kiše, a ja teška, ma sebi strana, čini mi se znaš me više ti nego sebe ja. Lepi moj,
kao ptica na nebu tvome slobodna. A uvek brižno zagrliš i dočekaš ova krila umorna. Kad za dušu ujedem i kada suzom lice obojim, ti me zagrliš dobrim srcem svojim. Lepi moj, ma šta bi bez tebe ja, na čija vrata da pokucam. Ma ako sam, ako s tobom nisam, lepi moj, umorna duša ova, al ne daš da potone, moj dobri anđele, moj dobri anđele, lepi moj. Ako s tobom nisam, lepi moj, kao zadnju suzu u oku čuvaš me. Umorna duša ova, al ne daš da potone, moj dobri anđele, moj dobri anđele, lepi moj. E, postoji neko kada se duša malo umori pa hoće da potone kuma, pa hoće da potone kume, da te digne? Ili ti samo sebe? Znaš kako, obično me iz nekog bedaka podignu unuci. Mm-hmm. Ako misliš na partnera, nema. Onog momenta kad primetiš da toneš, onda znaš i da se podigneš, ne treba ti niko. Mm-hmm. Ali svakako je mnogo lakše ako postoji neko. Naravno. Onda je to, ja to iz iskustva znam. Tako da zato sam toliko i dugo možda još nisam se oporavila od gubitka supruga. Mm-hmm. Ali ono što sam htjela ti kažem, znaš što, paparaco i te neke tvoje kolege. Aha. Nazovi kolege, jeli, koji stalno me nešto vitlaju, misleći da će negde da me navataju u nekakvim situacijama. Javno sam im rekla jednom prilikom i evo opet, ma na sva zvona ću to da objavim. Ću pres konferenciju da sazovem ispred kuće. Nema razloga to kriti, naravno. Nisam neko ko od toga beži. Nekako još uvek... Tako mislim je. Da se ja nisam još dovoljno pridigla. Najlepša šetnja koja si ikada bila u životu? Sidney. Sidney? Da. Tamo sam šetala nekim ulicama koje su onako baš ostavile utisak. Lepo bilo. Lepo, da. A najljepša zora koju si dočekala? Ja ne znam, svaki čas je dočekujem šta. Aha. Radim do ujutru. Isto apropo pesmi, da završamo emisiju Na čija vrata da pokucam, jer postoje vrata u ovom gradu na kojoj znaš da uvek u po dana, po noći možeš Hvala pokucati. Hvala Bogu, da. Imam jedan određen broj ljudi koji su mi baš pravi prijatelji. Mm. To su porodice na koje mogu da računam u mom životu. Mm. Današnje vreme kada se živi ovako kako se živi i kada prosto čovek
više ne zna ni da misli, ni da planira, ni da kaže mi planiramo, Bog se smeje. To je ona uvek bila. Da. Ako znaš da imaš nekoga na koga možeš da računaš kad ti je teško, kad ti nešto ustreba, onda je to bogatstvo, zaista. Će biti neki koncert ovog proleća? Negde da te slušamo? Trebalo bi da bude jedan poseban koncert. Dobro. Zašto kažem poseban? Trebalo bi da se održi na Kolarčevom univerzitetu i to da bude veće izvorne muzike. Bude interesantno čak i onima koji misle da im je narodna muzika smor. Aha. Ima i tako. Jo, to je smor. Ajde, dokle više za tim ovcama. Ma bre, to ti je identitet i tačka. Tačno. Kad ideš da glasaš, jesi od onih koji glasaju ujutru ili popodne ili predveče? Pa ako sam tu, ja glasam posle podne. Dobro, znači posle ove emisije ideš polako da glasaš. Da. Dobro. Znači, građanin koji ispunjava svoje obaveze. Naravno. Građanka. Naravno. Dobro. Đurišić, mnogo ti hvala. Vidimo se još koji put u emisiji Balkanskom ulicom, a ja da pozovem gledaoce da se vidimo i naredne nedelje, 12:30, da pričamo o trenucima sreće i tuge. Do tada prijetan dan i slušamo Snežanu Đurišić i hvala orkestru Aleksandra Sofronijevića. Kraj potoka bistre See you.